Bio sam donekle ambiciozan, ali kraj, vrh svih ambicija je bilo, recimo, da uđemo u Radio Beograd u studiju i da snimamo neku pesmu za radio program. I da to bude trajan snimak. Kad smo na prvoj probi zajedničkoj svirali Lutku s naslovne strane, nekako smo znali i osjećali da je to velika pesma, da je to važna pesma. Prvi veliki koncert Riblja čorba je imala na Tašmajdanu. Mi smo osnovni 78. godine. Na Tašmajdanu 79. godine. Ceo stadion je pevao sa nama. Koncert je bio rasprodat. Imao sam toliku tremu da na dan koncerta ceo dan sam proveo u krevetu u ćošku sedeći i drhteći od straha. Bukvalno. Dok nisam izašao na binu. I postali su strašno veliki, veći nego što možemo da podnesemo. I dolazi Jan Gilan i pita me šta piješ. I vidiš, velika svetska zvezda nosi tacnu, probija se kroz narod i nosi 2 konjaka. Rekao, Boro, idi. Vratim se u Beograd, otpustim sve telokranitelje i odlučim da ostanem normalan. Da ponovo ostvarim tu vezu s ljudima koji su nas napravili veliki. I tako je ostalo, hvala Bogu, do danas.